I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. I evo, to su te stvari koje sam prikupio tijekom ovoga putovanja. Danas sam namjeravao da, kao što sam rekao, da napravimo kuću vani. Mislio sam da bude 8x8, ne znam je li to dosta, ali napravit ćemo tako. Dajmo koliko to je. Ali stavit ćemo mi 10. Pa sad trebamo skopati, ovdje ću postavljati dasku. Ne. Dok ja ovo iskopam, dotad će stopirati. Evo ga, iskopano je. Sada bi trebali sa ovih hrastovih daski da ovo sve popunimo, znači treba će, ne. Ili imamo 100 komada, imamo. Evo i ovo ću stopirati dok ja to popunim, da ne čekate. I evo nas ponovo, dakle sad sam mislio da, znači 1, 2, 3, 4, 5, tako 5 blokova gore, da ne bude ni malo, ani puno. Evo sad smo još ponuditi, dobro. Sad još ovdje. I sada mi treba i 2 vrata. Vrata sam, evo ovako da napravimo. Čekaj se ćemo ljudi. Ne, treba još ovo malo. Ovako. Evo to. Tako. Stavimo ovdje jedan blok. Ovdje. Tu. Iznutra bi stavili vrata, evo ovako. Ne, falio sam malo. Ovo nije trebalo biti tu. Sorry, malo. Tako. Ovako. Stavim jednu tu. Evo ga. I sada nam treba stakla, a dok se ono ispeče, ja ću pauzirati, pa se vidimo kada to bude gotovo.
I evo ga, ispeklo se. Sada nam treba ovoga. Ovo da spremimo. Izvadit ćemo ovo jedno. To. I sada evo sad ću opet stopirati dok ja ovo popunim da ne čekate. I evo sad pogledajte, mislio sam da ovako stavimo staklo. Ne znam što vi mislite, meni je baš dobro ovako. I ovako mislim da popunim svaku stranu, tako da idem krenuti, pa se vidimo kada ovo bude gotovo. I evo ga, kuća je popunjena, to jest stavili smo staklo, ne. Da se mi ne zaznamo sljedeće. Treba će nam još ove. Još samo da malo popunimo. Tako. Hajde još malo. U sljedećoj epizodi ćemo najvjerojatnije raditi krov. Nisam siguran, vidjet ćemo. Još samo da ovo skratim. Od toga. Ovo nam treba. Ovo ćemo uzeti kuću. Ovako. Da još stavimo peć. I pospremimo. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. U sljedeće ćemo još nešto graditi i vidimo se. Ćao!